Ljudi moji, već vrlo dobro znate da me Manchester City zvao. Ja sam ih odbio, rekao sam neću da uzimam mjesto ovom mladom momku koji se nalazi iza mene. Pobedio sam u dva izazova. Dobro, ajde, nije lepo smeti se tuđe nesreće. Sa mnom je danas Filip Stevanović. Mislim da ćeš ti kao... Aha, ja da te na... Izvini. A danas je sa mnom Filip Stevanović! I on će se danas takmičiti sa mnom u No Bounce izazovu. Kao što možete vidjeti, imamo 10 lopti raspoređenih svuda po terenu. Prva lopta važi poen, druga dva, treća tri i tako dalje i dalje. Da li će ovo biti prvi izazov u kom će moći da me pobedi? Mislim da ne, ali vidjet ćemo. Papir, kamen, makaze, realno stara muška viteška igra, koji ide prvi? Papir, kamen, makaze. Ja ću. Ti ćeš prvi. Opa, dobro. Easy, brother. Pa easy, naravno da je easy. Ne može lakše od ovoga. Ajde. Sad ćemo da vidimo. Šta si rekao? Easy, brother. Kaže čovjek, easy. Nisu ga naučili da se ne nabija ovako na prazan gol. Čekaj, ti si dao sam, onda sam samo prva tri dao. On ukupno ima 6 poena. Eka. Ako pobediš, brate, svaka čast, majke. Filip imao 32 poena u prvoj rundi, koliko ću ja imati, vidjet ćemo. Mada, realno gledano, njega je samo izvuklo ono što je na kraju dao, desetku i devetku. Namještaj lopte kad ne znaš da šutiraš. Gubitnih namješta, brate. Kako i treba kad gubiš. Dobro se pokazao stvarno ovaj mladić, ali da li je dovoljno dobro da me pobedi u No Bounce-u koji retko gubim? Prvi poen, da sam ovo promašio, znači ispredao bi od... Ovo je dao pa je promašio sljedeću. 6 poena. Sve vreme mi se smeje, ne da mi da šutira. A kad mi se smeje, kako da ne promaš? Prešla. Ne. Gol regularno sve. Gol, dobro. Kaže Fića gol. Moram pogledati dve lopte od ove tri. Dobra. Dobra. Ako pogledim ovu ili ovu, ja sam pobedio. Stvarno ne znam šta ćemo onda da radimo s ovim mladićem koji će u tom slučaju izgubiti 3 izazova od mene. Ne. Karma. Ja kažem da se ovo pogađa. Ja kažem da mašiš ceo gol. Ja kažem da se ovo pogađa. Ceo gol mašiš. Toliko sam siguran u sebe da ću da uzmem ovu kameru, da stavim na bolje mjesto da se lepo vidi kad ja budem pogodio. Ste spremni? Šta da mu kažem? Jer sam rekao da sam siguran u sebi. Ovdje je karijera, znaš. Pobedim ga u No Bounce. Mislim, ovo je zanimljivo, realno ovaj No Bounce. Češ još jednu seriju možda. Može. Ako želiš da me pobediš, brate, daj da uzmem, ajde. Morao sam da ga secem na posljednjoj rani. Samo je mlada, mora da nauči. Sve čujem, brate, sve čujem. Ajde, ajde, namesti te lopte, ajde. Vidimo se, brate. Ja bi otišao iskreno da gubim još jednu, brate. Kako ideš kupljenje lopti? Top. Za bolje i nisam, brate. Daćemo i još jednu šansu da se izvuče. Mislim, trebalo je da vidite prepiske. Kažem, vidimo se sutra, brate, a lepo sve on kaže, si u loser. Kako ću sad, svako jutro da mu pošaljem? Loser. Ajde, jedan. 10. 15-ica, a? Olako sam shvatio ovo, iskreno. Ne, kako mi treba kad ja hoću da te hvalim, ja sam najjači igrač, ne znam šutne lopte, bro. Odlično. Jako loša serija. Stvarno, 25 poena imam, stvarno kriminalno. Mladić Fića me dobio ovu da bude 1-1 u serijama, znaš. Vreme je da vidimo da li mladi Fića može da izjednači i da se nekako domogne treće runde. Šta je ovo, brate? Čekaj, prekidaj me sad. Moram malo, brate. 21 poen, nije promašio do sad, idemo dalje. Linija. Nisi ga dao, jel? Prvi promaši. Evo se, brate. Evo za kraj. Pobedio si, brate. Dobro, jedno i ja, red bi bio. Mislim, nerešeno je, pošto da ti ja pobedio prvu. Pa dobro, nebitno, barem jedno ovako, znaš. Da, ova posljednja odluči, jer ćeš možda izgubiti. Hoću, ajde. Ja sam ga pitao da li hoće da izgubi, bukvalno je lik rekao hoću. Hoću da izgubim, ajde. A sad ti prvi gađaš, ja volim da imam pritisak na sebi. Ovu mašiš, ovu mašiš. Ne, ovu mašiš.
Dobro, 10 poena za sad. Halo, halo, nasmij se slobodno, brat. Al moguće, brate, 7 lopti, on svih 7 pogodi. Nije, nije. Prvi promašaj. To će biti drugi! Najgori sam kamerman ikad, sad malo onako dugovlačim, da Fića malo izgubi osjećaj u nozi. Stativa! Pala prilini. Krenuo je super, dao je prvih 7 lopti. 28 poena imaš, Filipe. Samo da ti kažem, 28 je mnogo loše. Za nekog poput mene, kog je City kupio za 12,5 miliona, realno, jedino u Monopolu mogu da vredim 12,5 miliona. Realno, ja sam vredan 10 evra, ako vaš klub želi da me kupi, slobodno. Ja mislim da bi se onda kupovali igrači po ovim challenge-ima, a ne po utakmicama. Pa ne znam da li si znao, šta misliš kako su te ljudi kupili, brate? Oni su čuli da ćemo mi nekada radimo neki izazovi. Tako i Branka, Branka su isto kupili ovi iz Male Moštanice. Desna vredi 10 evra, leva vredi, ne vredi ništa, realno. Jedan od jedan. Odlično. Prečki se ovaj 5 poena, ne znam da sam vam rekao, zato ja imam 6. Brate, mogu da sam promašio prvi, ovaj drugi šut. Imam tremu, ne mogu da kažem da nemam tremu. Imam 4 poena, ali imam tremu. Ništa. Trese mi se noga. Ne mogu da vas lažem, ljudi, trese mi se noga. Dečko je mlad, izgubio je već 2 puta od mene. Ako izgubi sad, ja se oplašim, ugrozit ću njegovu karijeru. Reci mi da nećeš da prestaneš igraš fudbal i onda ću da pobedim. Imam 4 poena, ovo će biti za 9 poena. Ništa. Ovo vredi 6 poena, za 15 poena. Prešlo. Moram da dam 2 od ove 4 lopte za pobedu. Odlično. Pogodio sam kameru. Ne mogu, znači, znaš kako mi je čudan osjećaj u nogama, stvarno mi je... Kako sam? Ne lažem, brate, baš mi je čudan osjećaj. Mnogo mi je čudan osjećaj jer... Ja sam izgubio. Izgubio za no bounce challenge, špricno me je nečin 100%, počela noga da mi se trese, vidite. Jedan si izgubio 10, brate. Daj da pogodim ovo poslednje, da pokažem. Nije odavde, Filipe, hvala ti što će da mi je približiš odavde se. Evo, gol. Šalim se, Fićo, konačno prvi put da me pobediš, brate. Fin momak mnogo, malo stiljiv, moramo da ga opustimo, samo nemoj da prilaziš preblizu, brate. Ima miliona koga zaštitimo, takvi kao što si ti, Branko. Ljudi moji, eto videli ste novu bounce izazov koji sam izgubio. Eto, odvojio je 500 evra od svog ugovora, dao meni da ja izgubim konačno. Videli ste da su mi se tresle noge. 100% mi je špricno nečim, ubo me 100% u nogu, tresla mi se noga, evo i dalje mi se tresla. Imate potvrdu sad da je to istina. Gubitnici pričaju. A dođi da pričaš onda. Ovo je namešteno, brate. Pa namešteno da pobediš. Seci.